Dakle, da iskoristim prednost prljave table. Šta smo radili? Mnogo je bilo priče da bismo došli do ovih funkcija prenosa, do ovog strukturnog blok dijagrama ovde, koji je prilično važan. Mnogo stvari moram da vam sad ispričam koje su različite, međusobno su nepovezane, pa ćemo možda morati da pogledamo u papir da ne zaboravim neko. Dakle, šta je naš cilj bio? Naš cilj je bio da napravimo model konvertora koji bi nam omogućio nekako da projektujemo upravljanje, da vidimo kada je konvertor sa kojim upravljanjem stabilan, sa kojim je nestabilan, kakav će biti prelazni odsek. Sam konvertor, da ga modelujete kakav stvarno jeste, je jako težak za modelovanje. Dakle, imate prekide u sistemu, dakle, prekida se, stanje prekidača se menja, čas je otvorena veza, čas je kratka. Na sličan način se ponaša dioda, dioda još može da prestane da vodi sama po sebi, pa da uđete u discontinuous conduction mode, dakle, jako puno različitih stvari se događa. Da biste eliminisali visokofrekvencijske komponente, te 1972. godine u svom doktoratu, Jim Vester je predložio usrednjavanje. I to je mnogo moćan koncept. Dakle, vama se sve važne stvari za upravljanje konvertorom događaju na relativno niskim frekvencijama, ispod prekidačke frekvencije, to mnogo ispod prekidačke frekvencije. Ok, to je jedna stvar. Međutim, kada ste dobili usrednjeni model, što je bio prvi korak, dakle, dobili ste model koji je nelinearan. To je non-linear dynamic model, dakle, nelinearni dinamički model. Taj nelinearni dinamički model je za continuous conduction mod bio model drugog reda, vidite ga delimično, posledice njega vidite ovde, a za discontinuous conduction mod je bio model prvog reda. Dakle, ako sam slučajno napravio lapsus, za discontinuous conduction mod, za diskontinuni režim, to je model prvog reda, za kontinuni režim rada, odnosno continuous conduction mod, to je drugog reda model. Ok, to je to. Koliko imate diferencijalnih jednačina, jedno ili dve. Ok, te diferencijalne načine koje su upisivali usrednjeni sistem su nelinearne. Sledeći korak je bila linearizacija u okolini mirne radne tačke. To je za elektroniku prilično familijaran koncept, jer šema za male signale je upravo to, linearizacija u okolini mirne radne tačke. I vi se sećate da kada ste radili linearizaciju, ništa se nije događalo sa kondenzatorima i kalemovima ako ste ih imali u kolu, otpornici su ostajali otpornici, svi elementi su ostajali jednako povezani. Jedino su nelinearni elementi menjali karakteristiku elementa. Dakle, tranzistor koji ima struju kolektora koja je IS, NV, BS, VT, je postao GM puta VB. To je posledica linearizacije. Tu linearizaciju, isto tako, smo uradili ovde kod konvertora i dobili smo model koji je linearizovan u okolini mirne radne tačke, a koji je pre toga bio usrednjen. I rezultat je ovaj model ovde. Ok, taj model je model za buck konvertor, mi ćemo ga posle malko samo generalizovati za sve buck-derived konvertore. I ja ću tu da stanem. Energetska elektronika 2 će da počne od ovog znanja nadalje. Dakle, ne mogu da idem dalje jer neću stići ništa drugo da uradim u energetskoj elektronici 1 ako bih sada krenuo da pričam detaljno upravljanje svim drugim konvertorima koji imaju složenije funkcije prenosa. Druga stvar, neću da ulazim u perturbaciju i linearizaciju kod discontinuous conduction moda za bilo koji konvertor, to sam ostavio za energetsku elektroniku 2. Isto kao što smo radili za continuous conduction mod, može da se uradi i za discontinuous conduction mod. Samo će jednačine biti užasnije, teže će biti boriti se sa njima i to je nešto što je motivisalo premeštanje te teme u energetsku elektroniku 2. Ok. Postavlja se pitanje, a šta radimo s ovim? Samo sačekajte da vidim da li sam nešto zaboravio, usrednjena linearizacija, discontinuous, ostali konvertori. Da, e da, za ispit. Šta dolazi za ispit? Za ispit dolazi ovo. Dakle, ovako nešto u konkretnom slučaju da izvedete, da nađete funkcije prenosa i tu stajemo. Zatvaranje povratne sprege nije tema ovog predmeta, to je tema nečeg drugog. Sistema automatskog upravljanja, signala iz sistema, čega god, inače, ja to pričam u energetskoj elektronici 2 jer mi to treba. Ok. To je to. E sad, postavlja se pitanje, a kako da projektujemo geodesiju? Kao što sam upravo rekao, to nije tema našeg predmeta. Međutim, morate da imate neku blagu ideju oko toga da biste znali kako da napravite konkretan uređaj. Kako da napravite, na primer, ovaj konvertor za laboratorijske vežbe, koji se sad upravo malo prerađuje, pa su izvađene žice iz njega. Dakle, ovde imate i upravljanje. Uračunato unutra, ugrađeno unutra. Kako treba da bude geodes?
Šta je naš cilj? Naš cilj je da V out hat, dakle da variacija izlaznog napona bude jednaka nuli. Najbolje uvek. Najbolje da se nikada ne mrdne od nula. Kako ćete to da postignete? Pa, postići ćete. Prvo, kako se pravi V out hat, to je manje više standardno. Imate referencu, pa stvarni izmereni napon, oduzmete od reference i to je to. Međutim, koliko je geodes, kolika je funkcija prenosa kompenzatora? Ono što bi bilo idealno za vas jeste da je ovde funkcija prenosa beskonačna. Odnosno da je kružno pojačanje beskonačno. Zašto? Zato što onda ako imate konačan d-hat, a d-hat sigurno se nalazi između 0 i 1. Zašto? Zato što se d nalazi između 0 i 1. Odnosno 0 je manje jednako veliko d plus d-hat, što je manje jednako 1. Odnosno d-hat se nalazi između minus d i 1 minus d, a to je d'. Dakle, ovo mi je opseg promjene za d-hat, jer ne može da bude, ne može da ima različite vrednosti. Prema tome, vama ako imate beskonačno kružno pojačanje, odnosno beskonačno pojačanje kompenzatora, a ovde imate konačan d-hat, vama v-out-hat mora da bude jednak nuli. Samo šta je problem? Problem je što veće kružno pojačanje, to imate veći problem sa stabilnošću. Dakle, možete da upadnete u probleme sa stabilnošću. Ne nužno, ali možete da upadnete. E sad, šta se radi u takvoj situaciji? Onda se projektuje, dakle, postave se kriterijumi stabilnosti, postavi se kriterijum kakav odziv treba da bude, onda se isprojektuje to kružno pojačanje i ono obično i jeste beskonačno na niskim frekvencijama. Dakle, ostavite polu nuli, ako se sećate toga iz nekog predmeta. Ali kako frekvencija raste, tako to obarate pojačanje, tako da blagovremeno spustite pojačanje da ceo sistem ne bi prosciloval. Nešto više će se o tome pričati u energetskoj elektronici 2, ne ovde. Ok, naravno, postavlja se pitanje koliko je model accurate, koliko je on precizan. Ima nedostataka, međutim, dan danas, svi kompenzatori, sva upravljanja u energetskoj elektronici se rade na ovaj način. Međutim, ima jedan detalj, a to je parazitni elementi bitno utiču, što sam već rekao, ovaj SRL i ovaj DRL. Ok, sada mi ovo neće biti potrebno, potrebna mi je ova funkcija prenosa, odnosno čekajte, možda mi ovaj blok, diagram gornji, manje ne treba, odnosno manje treba nego leva tabla. Dakle, sad ću da obrišem ovaj deo, samo da vam ucrtam neke stvari, neke bode plot, da vidite šta će da se desi, da vam kažem zašto je ovo problem i zašto je uvedena nova tehnika, drugačija tehnika, od ove koju je predložio Gene Vester. Dakle, prva stvar, kaže ovako, šta meni ovde važi? Imam konstantu koja množi 1 sa 1 plus s na kvadrat LC i neku drugu konstantu. Ok, no big deal. Dakle, u jednom i drugom slučaju frekvencijsku zavisnost će mi davati ova funkcija. I oni mogu da zovem K0 od S. Ok? I kako mi izgleda bode plot za to H0 od S? Evo ovako. Mislim da je opet vreme za novu flowmaster. Evo ga. Dakle, ovde neka bude moduo H0 od J omega. Dakle, to je ono što mene interesuje i to mi interesuje u decibelima. Dakle, 20 logaritama. Dakle, neka bude jedinica mere u decibelima. Ok, hop. Šta će ovde da bude? Logaritam omega. Šta znači logaritam omega? Logaritam omega se 1 radijan u sekundi. Dakle, ovde i ovde će biti interesantne tačke. Dobro, na niskim frekvencijama, kako se ovo ponaša? Ovo se na niskim frekvencijama, kada je, dakle, šta meni interesuje? Meni interesuje H0 od J omega, što je jednako, šta? To će biti 1 sa 1, s na kvadrat je minus omega na kvadrat, jer s je jednako j omega, pa s na kvadrat, kada idem i to napišem, s je jednako j omega. Dakle, ja u celoj kompleksnoj ravni, kad crtate bode plot, ovde vam je sigma, ovde vam je j omega. Vi kad crtate bode plot, gledate ponašanje vaše funkcije prenosa ovde, na pozitivnom delu j omega 8. Dakle, stavio sam da je s jednako i od omega, onda će mi s na kvadrat biti jednako minus omega na kvadrat, i onda će biti 1 minus omega na kvadrat LC. Ako je omega nisko, ovo ispadne i ostane 1. 20 logaritama od toga mi bude 0. I to je prva asimptota. Druga asimptota će da bude na visokim frekvencijama. Na visokim frekvencijama se modulo ponaša kao, dakle, H0 od j omega,
se ponaša kao 1 sa, kao minus 1, čekaj, minus da ubacim. Da to lepo izgleda. Kao minus 1 sa omega na kvadrat LC. Ok, i kako to opada? Pa kad uzmete 20 logaritama ovoga, to će opadati sa 40 decibela po dekadi. 40 decibela, evo ga, i ovako će da bude pad sa minus 40 decibela po dekadi. Minus 40 dB po dekadi. Ok, to je to. A koja je ova presečna frekvencija? Ispostavit će se da je ova presečna frekvencija upravo rezonantna frekvencija. A ta rezonantna frekvencija, dakle ovaj ovde logaritam omega, odgovara frekvenciji 1 sa koren iz LC. Ovde će vam biti 10 puta veća frekvencija, dakle to je 10 sa koren iz LC, a ovde će vam biti 1 sa 10 korena iz LC. Dakle, ovo vam je amplitudska karakteristika. Međutim, ta amplitudska karakteristika, kada vam je omega, dakle ova prelomna tačka, kada se seku ove dve asimptote, dakle, kako se dobija ova presečna tačka? Pa stavite da vam je 1 sa omega na kvadrat LC jednako 1, dakle, to je ova tačka, odakle dobijete da je omega jednako 1 sa koren iz LC. Which is not a big deal, dakle, to je presečna tačka. Međutim, u toj presečnoj tački nije nula stvarna vrednost, nego je vrednost, uzmete pa zamenite, beskonačna. Dakle, vama će ovde, to niste verovatno učili na vašim predmetima koji se bave time, ovako izgledati vaša amplitudska i fazna karakteristika. Amplitudska karakteristika. Ja već počeo da pričam o faznoj karakteristici. Kako će izgledati fazna karakteristika? Nadam se da ove jednačine imate. Mislim da nisu neka naročita mudrost da se izvedu. Mogu bi lepše bilo da imam veliku tablu pa da mogu lepo da vam to napišem, ali šta ćete? Štedimo na tablama. A i nemam gde da ih stavim. Dakle, sledeća stvar je kako izgleda fazna karakteristika. Ovde neka bude argument od H0 od J omega. Evo ovako, i ovde neka bude logaritam omega. Ovde je kritična frekvencija 1 sa koren iz LC, gde se seku rezonantna frekvencija, dobro. I šta imate? Ako se nalazite ispod te frekvencije, a koja je funkcija prenosa, dakle H0 od J omega, da vas podsjetim, je jednako 1 sa 1 minus omega na kvadrat LC. Ako je omega na kvadrat LC, a to je ispod ovoga 1 sa koren iz LC, manje od 1, tada imate nešto pozitivno. Argument pozitivnog realnog broja je 0. A ako vam omega na kvadrat preskoči 1 sa LC, tada postane broj negativan, pa ovde neka vam bude minus pi, vi preskočite, a to je isto što je plus pi, preskočite na minus pi. Imate diskontinuitet u faznoj karakteristici, dakle ovde će da bude minus pi. Ok, dakle, to sam već i označio. I sad ova isprekidena linija zapravo ne znači ništa, on je samo meni indikator gde da crtam, dakle, gde ne promašim i crtam. Evo ovako, dakle, bude tačka, ste manje se vidite. Dakle, ovde imate diskontinuitet, ovde ste se vertikalno spustili. Ok, šta je problem? Problem je što ovo dosta često ne odgovara istini. Zašto ne odgovara istini? Ne odgovara istini zato što realni parametri, dakle, parazitna otpornost, vam napravi da ovaj overshoot koji ide do beskonačnosti, ide gore do iznad plafona, jednostavno nije tako. Nego ako i imate overshoot, to će biti neki mali overshoot. To će otprilike ovako da izgleda karakteristika. Drugo, ovde nećete imati naglu promenu faze, nego ćete imati postepenu promenu faze. Inače, šta je uzrok tome? Uzrok tome je RL. S druge strane, ako imate ekvivalentnu serijsku otpornost, ekvivalentna serijska otpornost će da napravi nešto drugo. Napravit će da na nekim frekvencijama vama više ne pada sa minus 40 decibela, nego sa minus 20 decibela po dekadi vaša fazna karakteristika. I onda neće da završava sa minus pi, nego sa minus pi i pola. Dakle, na neki način će da pređe. Sa plave na ljubičasto. Krivo. Dakle, to su sve vrednosti. Zašto je to bitno? Zašto se to na visokim frekvencijama ispoljava? Zato što na visokim frekvencijama kapacitivnost kondenzatora, impedansa kondenzatora, ups, padne na kratak spoj. Pa onda ekvivalentna serijska otpornost igra veliku ulogu. A s druge strane, otpornost kalema na niskim frekvencijama igra veliku ulogu zato što je omega L, dakle njegova reaktansa je omega L. Ovo je reaktansa 1 sa omega C. I onda na niskim frekvencijama ovo omega L je nula. Je malo, ne nula.
Šta je problem? Pa problem je u tome što vi imate kalem koji radi u jednom opsegu frekvencije. Sećate se toga sa laboratorijskih vežbi iz električnih merenja. Zbog toga, dakle, moje iskustvo u radu sa ovim stvarima je tako profilisalo laboratorijske vežbe iz električnih merenja. Zato što vidite da nešto što mislite da je kalem, u jednom frekvencijskom opsegu jeste kalem, a u nekom drugom frekvencijskom opsegu je otpornik. Slična stvar je i sa kondenzatorom. Kondenzator elektrolitski na jako visokim frekvencijama zna da se ponaša malko i kao kalem. I sad pogledajte šta je. Vama predviđanje koje je dato crnom linijom i ove korekcije se baš i ne slažu. Međutim, ja ne mogu u opštim brojevima da vam ispričam te korekcije. Zašto? Zato što zavise od konkretnih brojeva. I tu ima puno računa i to je dosadno i zato je to idealno za automatizaciju, odnosno za predmet softverske alate u elektronici. Dakle, ja sam tako došao do toga da moram da koristim računar prilikom projektovanja, zato što je izrazito mučno bilo raditi ovo ručno. Okay. Dakle, to su ograničenja. Sa ovim ograničenjem se malo lakše bori jedan drugi doktorat koji je napisao Slobodan Ćuk, na istom mestu, California Institute of Technology, kod istog mentora, Dave'a Middlebrooka, samo je to bila 1977. godina. Dakle, tada, ali i taj doktorat je već ulinkovan kod mene na sajtu i Gina Vestera ću vam doktorat ulinkovati na sajtu. I tada je razvijen State Space Averaging. Međutim, to je opet tema za energetsku elektroniku 2. E sad, moram da vas uvedem u sledeću temu. Sledeća tema će da bude malo na teškom mestu, kao što i ovo je jedna teška tema bila. A zašto na teškom mestu? Zato što je prilično nezgodno serijski ispričati stvari koje su paralelno nastajale. Dakle, vi bi morali, ako hoćete da ispratite logiku nastanka određenih rešenja, da malo skačete sa teme na temu. I onda bi to bilo dosta teško da se prati. Pa koliko može, mi to spakujemo u liniju, međutim, ovde ne može da se baš spakuje u liniju, pa ću ja sada da poštujem liniju automatike, a neću da poštujem liniju merenja struje, liniju drajvera za upravljanje prekidačima i tako nekim detaljima. Sledeća tema će biti tehnika programiranja struje, što je potpuno drugačiji metod upravljanja nego impulsna širinska modulacija, koji se opet na kraju svede na impulsnu širinsku modulaciju, ali polako. Da vidimo šta je to. Dakle, šta je ovde problem? Ovde je problem što vam je plant, što vam je objekat upravljanja drugog reda. Da li je lakše upravljati sistemom drugog reda ili sistemom prvog reda? Pa naravno sistemom prvog reda, najlakše upravljati sistemom nultog reda. Ali nemamo takav. Međutim, postoji tehnika upravljanja koja se zove tehnika programiranja struje, koja sistem drugog reda, koji je rezultat states ovog circuit averaginga i linearizacije, svede na sistem prvog reda. To je naša sledeća tema, dakle tehnika programiranja struje. Ideja je da ubrzam odziv, dakle da lakše projektujem regulator i da on brže uđe u ustavljeno stanje. Ali pre toga moram da opišem tabu. Pauza. Ok. Dakle, naš nastavak priče je current mode control, koji je naravno fantastično preveden, dakle to je bilo inače u moje doba prevođeno kao tehnika strujnog programiranja, a ja sam to preveo kao tehnika programiranja struje, ni to nije srećno, to je otprilike kao upravljanje u realno, programiranje u realnom vremenu, dakle to znači da vi programirate kako proces teče. Dakle, i ovo nije neki sjajan naslov, međutim, to je što je, poenta je u tome da vi hoćete da ovu struju kalema propišete, da ona bude onako kako vi hoćete, dakle, da algebarski degenerišete kalem. Sjetite se te priče koju sam vam pričao, pričao sam na energetskoj elektronici 2. Šta je algebarska degeneracija? Algebarska degeneracija je kad zakačite naponski izvor za kondenzator. Vi ste propisali napon kondenzatora, dakle ako ovo Vx, ovo je Vc, vam je isto što i Vx. Dualno tome je da udarite struju Ix u kalem, L ga ovde, i ovde i L koji je jednako Ix. Tada vam se ne javlja diferencijalna jednačina u opisu kola. Ali šta se javlja? Javlja se u ovom konkretnom slučaju struja IC koja je jednaka CD napona kondenzatora, to je VX po DT, odnosno javlja vam se izvod vaše ulazne promenljive u nekoj promenljivoj kola, u ovom konkretnom slučaju je struja kondenzatora.
U ovom drugom konkretnom slučaju će dl biti jednako l, d, koliko je i l, i x po dt. Dakle, opet ćete imati istu stvar. Vama će se pojaviti izvod ulazne promenljive, nezavisno promenljive, u izlaznoj veličini kola. To je jedna priča, jedna stvar. Druga stvar je, a šta još imamo? Nemamo početni uslov. Ne, šta još imamo, nego šta još nemamo. Nemamo početni uslov. Koliki je početni uslov za kalip? Pa onoliko što je propisao x. Dakle, koliko vam je i x u nuli, toliko vam je i l u nuli. Koliko je vx u nuli, toliko vam je vc u nuli. Nešto tog tipa hoćemo ovde da napravimo. Hoćemo da napravimo da ovaj i l se ponaša kao strujni izvod. To je otprilike ideja. I ta ideja je nastala kao slučajna posledica pokušaja da se u prelaznim procesima, kratkim spojevima i tako nekim situacijama, spasi prekidač od pregorevanja. Šta se radi u tom slučaju? U tom slučaju se ubaci ova komponenta. Ta komponenta je strujni senzor, o kome ću vam ja još pričati na ovim časovima za nekoliko nedelja. I taj strujni senzor je priča za sebe i nauka za sebe. On može da bude jako problematičan, skup u smislu cene, može da bude skup u smislu disipacije. Merenje struje samo po sebi je nauka isto prilično velika za sebe. E sad, šta mene zanima ovde? Taj RS puta IL ja imam dostupan i hoću da to iskoristim za upravo. Kako ću ja to da iskoristim za upravo? Vidite ovako. Ja ću prvo da upravljam prekidačem tako što ću da imam neko kolo koje njime upravlja, koje im daje napone za kontrolu prekidača koji su potrebni da ga uključi ili isključi. O tome ću vam pričati naknadno. To kolo se zove driver, odnosno pogodno kolo tranzistora, i taj driver je danas uglavnom jedno integrisano kolo. To su obično male integrisana kola, ja ih imam u fioci, i high side drivere, i prave drivere, i to izgleda ovako. Recimo, ovako nešto. Dakle, hvala Milanu Darijeviću. Dakle, ovo je nekoliko drajvera za konvertore koji su napakovani u sistem koji, čekajte kako da ga okrenem, da bi se kako tako nešto videli, koji su napakovani u sistem za procenu, dakle za evaluaciju, za probu raznoraznih drajvera. Dakle, ovde imate različite prekidače koje možete da zalimite i ovo su vam driveri. Dakle, ovo ovde, ova integrisana kola, su vam ti driveri. O tome će biti više reči naknadno. Dakle, za sada to integrisano kolo predstavljam kao da vam predajem signale sisteme kao jednu kockicu i ne ulazim u iznutrice šta se tu nalazi i šta se tu ne nalazi. Dakle, to ćemo da radimo nešto kasnije. E sada, postavlja se pitanje, a šta taj driver radi? Ulaz tog drajvera vam je nešto što ćemo da smatramo za logičku nulu ili logičku jedinicu. Dakle, sad zapakujemo ovo. Dakle, ulaz toga je isključi prekidač ili uključi prekidač. Dakle, logički nivoi. Ti logički nivoi, kako god da su napravili, baš me briga, oni pale i gase prekidač, vaši. Ti logički nivoi će da dođu s nekakvog komparatora. Dakle, taj komparator će da bude... Ne, neću staviti komparator, nego ću staviti jedan flip-flop. Neka bude to zapamćeno stanje. I ovde neka mi bude, hoćete gore da bude set ili hoćete gore da bude reset. Neka gore bude set, neka dole bude reset. Dakle, ovaj flip-flop ima očigledno logički izlaz, nulu ili jedinicu, kakav god daje, u kojoj god tehnici da je napravljena, definitivno će biti u svim osim. I, excuse me, ima set i reset. E sad ovako. Šta ide na taj set? Na taj set ide komparator 1. Koji će da uključuje i reset će da ima nekakav komparator koji će to da uključuje. E sad, ti komparatori, šta će da porede? Ta dva komparatora će da porede stvarni signal koji ste dobili izmereno struje. Dakle, ovo je izmereno struje. I sada, ako struja padne ispod donje granice, vi ćete da setujete flip-flop i da povećavate struju kao. Dakle, ako padne ispod donje granice, ovo ide na minus. A ako skoči iznad gornje granice, onda ćete da resetujete flip-flop. Posle ćete da vidite kad nacrtam dijagram. Ok, dakle, ovim sam zatvorio tu lokalnu povratnu spregu, samo nisam postavio granice. Sad ću da postavim granice. Ovde će da bude plus, to je gornja granica. Pardon, to je donja granica, hop. A donju granicu ću da dobijem tako što ću ovde da stavim kolo za sumiranje, suma. Pa ću ovde da od željene vrednosti oduzmem delta i pola, dakle, delta i peak to peak pola, ne, neka bude samo delta i, dakle, neka bude minus delta i.
a to delta i ću da definišem kao jednu polovinu delta i peak to peak. Zašto pišem na ovaj način? Zato što mi je manje da pišem, da napišem samo delta i. Dakle, oduzmem delta i, ovde će da uđe neka druga veličina. Dobro. Ovde će da bude minus, okay. A resetujem kad preskočim maksimalnu vrednost, ovde će da bude suma, ovde će da bude drugi ulaz. E sad, ovde će da bude plus i ovde je bio plus, ovde neka bude plus delta i. Okay. Ovde je drugi ulaz koji je takođe plus i ovaj je takođe plus. Hop, hop. I ovde ću da dovedem jednu veličinu, a ta veličina će da bude IL zvezdica. Kako je Era Stojić označavao kod nas, željenu veličinu, referentnu vrednost. Dakle, moj cilj je da IL bude jednako IL zvezdica. Dakle, to mi je ideja, dakle, to mi je star, dakle, ovo mi je zvezda vodilja. Ok. Ovo vama izgleda kao katastrofalno komplikovano kolo. To ću da još malo adresiram, ali polako. E sad, sledeće pitanje je, a kako dobijem to IL zvezdica? Obrišem definiciju, tu definiciju mogu da prepišem negde gde ima mesta. To je da je delta IL definisano kao jedna polovina delta IL, peak to peak. Dakle, to smo završili. I sad, evo ga ovde da je out. Izvučem liniju. E sad, ono što nisam radio kod impulsne širinske modulacije, to je prethodni način upravljanja, ovde ću da dovedem sa znakom minus stvarni na... neću da ga dovedem sa znakom minus, nego ću da ga dovedem sa znakom plus. Dobro, lakše je pretvoriti minus u plus nego obrnuto. Plus. Ovde neka ide suma. I ovde neka ide sa minusom, gde je referent. Ok. I šta ovde imam? Ovde ću na izlazu da imam delta V out, koje ću da definišem kao V out minus V referentno. Dakle, to V referentno mi je referentni V out. To se naravno ne radi na taj način. Postoji neko kolo TL431 koje to radi tako što spustite razdelnikom napon i tako dalje. Dakle, ovaj deo će da vam radi i još nešto kolo TL431. Polako, da nacrtamo to još nešto. I sad, kako dobijem IL zvezdica? Ja više ne vidim duty ratio kod tehnike programiranja struje, nego ovo delta V out. A to delta V out, ako izbacite ripple, ako biste ga usrednjili sa averagingom, sa ranim averagingom, vi biste zapravo imali da je to delta V out na niskim frekvencijama isto što i V out hat. Isto što je varijacija izlaznog napona. To dovedete na kompenzator GODS i on vam na osnovu greške u izlaznom naponu zada koliko struju hoćete. Ok, to je to. E sad, naravno ima tu još puno priče. Dakle, ovo plus delta i minus delta i, a zašto biste to radili na taj način? Možete da uzmete to radite ovako. U sabirač ovde stavite minus, pa ovo postane plus. Dakle, ovo plus delta i ovo plus delta i je ista stvar. Dakle, gde ćete da ga dovedete, potpuno sve je. Vidite kako se šema polako komplikuje. Dakle, kad vam kažete, aha, dobro, plus delta i, to ću da dovedem ovde. Plus delta i, ide dole plus delta i, ne treba mi, uzmem i obrišem ovo. E? I to smo završili. Naravno, pogledajte koliko je šema već postala nečetka. Ono što je ostalo kao pitanje, to je ovaj deo ovde. Do drivera, ovo. Šta ovde imate? Jedan komparator, drugi komparator, jedan flip-flop, jedan sabirač, jedan sabirač. I još jedno zadavanje delta i koje dolazi out of the blue, ne znam se odakle šta je. Znate li kako se ovo realizuje? Realizuje se ovako. Cijela ta skalomerija se realizuje ovako. Ovde stavite minus. Taj minus uzmete i vežete na masu. Dakle, pravite komparator sa histerezisom. Ovde je plus. Taj histerezis će vam biti R delta. Dakle, ovaj otpornik R delta će vam biti nadležan za to koliko vam je delta i. Dakle, delta i će da bude srazmerno, zavisno od toga R delta. Onda, ovde ćete da dovedete minus RSIL. Dakle, minus RSIL. Kad struja poraste previše, ona će da vam obori stanje komparatora. I to ćemo da dovedemo preko nekog otpornika koji mogu da zovem R1. Ne znam. A ovde ću preko otpornika R2, koji bi u slučaju da je isti RS, čekajte ovako, ne moram da uvodim R1 i R2 u tom slučaju, nego neka bude R i R, a ovde ću da dovedem šta? Ovde ću da dovedem sa istim RS skaliranu, RS i L zvezdice.
A vidite. Naravno, to u praksi neće baš tako izgledati. Dakle, neće biti ovo RS puta IL zvezdica, nego će biti neki drugi skala faktor puta IL zvezdica. Pa će zbog toga ovde biti R2, ovde će biti R1. Međutim, pogledajte, cijela ova skalamerija koja izgleda prilično veliko i komplikovano, se svodi samo na jednom komparatorskom rezisu. Ok, kako to znam, pa pravio sam više puta. Dakle, vidite koliko postoji razlika između funkcionalne blok šeme kojom opisuje kako kolo radi i stvarnog rada kola. Jer da sam vam ovo nacrtao, to bi bilo silna zabuna kako, zašto, šta se tu događa, koja struja, koji napad. Jednostavnije je objasniti na ovo, ali se ovo mnogo složenije pravi nego ovo. Jer pogledajte, ovo je komparator, ovo je komparator, ovo je komparator, ovo mi je reda komparatora. Nije kao analogni komparator, ali isto ima latching properties, a ovo je sabirač i ovo je sabirač. To sabiranje vam je napravljeno kao sabiranje ovo. Dakle, ovo kolo, setite se analogne elektronike, možete da uzmete da rešite i očas poslaćete da dobijete kako izgleda funkcija prenosa i recimo šta bi ovde moglo da bude interesantno. Dakle, ovde bi moglo da bude interesantno koliko je delta i. Dakle, delta i je znak pitanja. I to u zavisnosti od R, RS i R delta. Dakle, to su tri otpornika koji će vam reći koliko je delta i. Pa koga interesuje, neka se to ostavi na papir. Ok. E sad, šta ćemo da uradimo? Uradit ćemo analizu ovoga kola u jednom ustaljenom stanju. Kako je to ustaljeno stanje? Pa to ustaljeno stanje, ovaj regulator je... Ovaj metod upravljanja se zove hysteresis window control. Dakle, hysteresis window control ili, kako se u narodu zove, bang-bang control. I pošto sam već ovde počeo da pišem ćirilicom, zašto je to? Zato što sam razmišljao hoću li da vam kažem ili neću hoću. To inače ja zovem bojlerski regulator. Zašto? Zato što bilo koji bojler je upravljan upravo sa ovakvim zakonom upravljanja. Vi grejač uključite kad temperatura padne ispod određene granice, a isključite kada skoči iznad određene granice. I vi sada upravljate strujom kalema kod ovog buck konvertora na isti način na koji vaš termostat u bojleru, koji mi je gle čuda još uvek ostao jer ga nisam odneo, mislim on je krcnut pa ga zato neću ugraditi nigde, dakle evo ga termostat za bojler koji kažem ostao je na stolu, nije ni čudo što je gužao ovolika u kancelariji, dakle na isti način on upravlja temperaturom u bojleru kao što mi ovde upravljamo strujom kalema. Hajde vidimo šta se događa tu. Ja ću prvo da nacrtam stanje prekidača S. Reda radi ću da nacrtam stanje diode koje mi zapravo i ne treba ništa jer ću da budem u continuous conduction mode. Onda ću ovde da nacrtam struju kalema IL. I ovde će da bude vreme T. I ovde ću da kažem da imam neku struju koja je IL od 0. Dakle, zatekao sam se sa IL od 0. Ok? To je to. Međutim, za crtanje dijagrama, ovde mi nije dovoljno da znam samo IL od 0. Moram da znam i koliko je početno stanje prekidača. Dakle, S od 0 je jednako 1. Moglo je da bude i 0. Zašto? Zato što pri jednoj temperaturi bojler može da bude sa uključenim grejačem, a može da bude i sa isključenim grejačem. Pitanje je da li temperatura ide kroz tu tačku na gore, tada je uključen grejač, ili ide na dole, tada je grejač isključen. Kada se spusti dovoljno, grejač se uključi, temperatura ponovo ide na gore, dok ne dođe do gornje granice kada se isključi grejač na bojleru. Dakle, evo ga početno stanje na S-u, evo početno IL. I sad ću ovde da ucrtam granice za IL. Te granice za IL su, evo je ovde, ovde će da bude IL zvezdica plus delta IL, a ovde će da bude IL zvezdica minus delta IL. I pošto je S uključeno, šta će da se događa? Događa će se to da će struja kalema da raste dok ne udari u gornju granicu. Kada udari u gornju granicu, gde se pojavi, e, ajde možemo i to, dakle, da nacrtamo i dijagrame pomoćne, gde već vidim da će da postoji problem u označavanju. Dakle, ovo S je stanje prekidača. Ovo ovde S nije stanje prekidača, nego je flip-flopov signal S, dakle, flip-flop S.
a ovde će da bude flip, flop, reset. Ok. Kada IL malko preskoči delta IL, IL zvezdica plus delta IL, dakle to je ovde. Ovde mi IL zvezdica plus delta IL, a ovde će vam biti IL zvezdica minus delta IL. Dakle, kada malo preskoči, vama će na setu da se pojavi jedan impuls. Evo ga impuls. Na resetu se neće događati ništa, ni u tom trenutku, ni neko vreme posle. I šta se onda desi? To vam, ups, to vam, samo polako, nije set, nego reset, samo sekund, samo sekund, minus delta IL, sve redu. Nije na setu, nego na resetu. Kako se ovakve situacije najlakše rešavaju? Najlakše se rešavaju tako što promenite oznake. Dakle, ovde će da bude reset, a ovde će da bude set. I onda se resetuje flip-flop. Kada se resetuje flip-flop, driver vam samo isključuje prekidač. Dakle, driver vam isključuje prekidač. Kada se isključuje prekidač, dioda koja nije vodila dok je prekidač uključen, mora da se uključi. Zato što mora nešto da provodi struju kalema. Dakle, struja kalema vam je po ovom Kirchhoffovom zakonu IS plus ID. Šta se desi posle? Posle toga struja kalema počne da pada. Okay, počne da pada struja. Okay. I ona pada dok ne udari u donju granicu koja je IL zvezdica minus delta IL. To je ova tačka ovde. Šta se tada desi? Tada vam se setuje flip-flop. Dakle, u ovom trenutku samo je potreban kratkotrajan impuls koji vam setuje flip-flop. Jer čim se setuje flip-flop, struja kalema počne da raste i flip-flop ostaje u stanju u kom je, ali je set signal padne odmah dole. Dakle, komparator koji je upravljao padne na dole. Dakle, evo mi se ovde. I imao sam isključen prekidač u ovom periodu vremena. Dioda je vodila. Kada je uključen prekidač, pojavio se set, na resetu neće biti ništa, vam se prekidač ponovo uključi. Struja kalema ponovo počne da raste i evo, struja kalema ponovo počne da raste do ovog trenutka. Tada je prekidač uključen, dioda je neprovodna. Onda se ponavlja cela stvar. Dakle, cela priča se ponavlja tako što će sada opet, kada udarite u vršnu, gornju vrednost, reset signal da vam skoči kratko trenutno. Vama će da se resetuje flip-flop, resetuje se flip-flop, vama S. Ovo S vam je isto što i Q od flip-flopa. Dakle, to je potpuno isto stanje, dakle, logičko stanje je isto i kod jednog i kod drugog. I dioda će morati da počne da vodi. Naravno, počet će ponovo da pada struja kalema. I to se tako dalje nastavlja. Dakle, ovde se ništa ne događa, ovde se ništa ne događa. To je to. Dakle, to je način kako radi bojlerski regulator, odnosno to je način kako radi hysteresis window control, odnosno bang-bang control. Baš sam ga napisao. Dakle, ja sam u jednom momentu već razmišljao, ovde sam počeo da razmišljam šta ću da napišem u ovom. I onda sam control napisao ćirilicu. Dakle, excuse me. Dakle, to vam je način razmišljanja. Nije baš jednostavno prebacivati se s jezika na jezik u jednom redu. I onda posle, kad vi razmišljate šta je sledeći red koji ćete da napišete, sledeći je na ćirilici, a prethodni je na latinici, pa onda vi prebacite se na latinicu dok još uvek pišete, na ćirilicu dok još uvek pišete engleski. Ok, gde smo sada? Meni sad interesuju dve stvari. Jedno je trajanje ovog vremenskog intervala T0, drugo je trajanje ovog vremenskog intervala T1. Ok, to je to. I sad hoću to da stavim na papir, odnosno da stavim na tablo. I to ću, nažalost, morati da stavim na tablo negde gde nemam preterano prostora. Evo ovde ću da obrišem stvarnu realizaciju regulatora. Mislim, ovo je baš dobar primjer kako vam strukturni blok diagram zna da zavara. Koliko vi imate osjećaj da je to nešto beskrajno komplikovano, a u realizaciji je u suštini veoma jednostavno. Evo nas. E da, ovo vam nisam rekao. Ovo sve zajedno se danas realizuje kolom TL431. Dakle, kompenzator plus referenca, dakle, ova referenca, plus sabirač, sve to se pakuje za jednu tropinsku komponentu koja se zove TL431, koja se nalazi, ako ih imam, da, naravno, to je jedna od željenih komponenti. Dakle, kako uočavate komponente koje se koriste? Dakle, vidite oznaku,
ja mislim, ako ovo može da uoštri, to je TEL 431 i vidite da ne postoji ni jedna. To su komponente koje se često koriste. Probajte nađete otpornik od 10 kilo po fiokama, nikad ga nećete naći. 1 kilo on takođe. Dakle, TEL 431 vam realizuje ovo, a ovo vam je realizuje jedan komparator. Tako da to zapravo je prilično mali regulator, dakle nema tu puno toga da se pravi, ali ima dosta da se izračuna i da se smisli kako funkcioniš. T0 i T1. Ajde da vidimo T1. Dakle, T1. Šta ima? Dakle, za T1, cilj mi je da nađem T1, znam da je VL jednako VIN, neka budu mala slova, minus VOUT. I šta će da se desi? U okviru jedne periode prekidanja smatram da VIN i VOUT su nepromenljivi. Onda mi je 2 delta IL, dakle, to vam je priraštaj struje, peak to peak, jednako V-in minus V-out, V-in minus V-out, kroz L, puta vreme tokom koga sam imao taj priraštaj. Dakle, to je puta T1. Odakle mi je T1 jednako 2 delta IL, L delta i L, mislim da mi je lepše tako da ga napišem. Sekund. 2L delta i L kroz 2L delta i L kroz V in minus V out. Ok? Nađu smo T1 koliko. Dakle, što vam je L veće, to vam je duži T1. Ako mi delta i L jako malo, T1 će da bude jako malo, stalno ćete da imate prekidenje. Što se tiče T0 intervala, za T0 je ovakva situacija, da je VL jednako minus VOUT. U tom slučaju je minus 2 delta IL jednako minus VOUT kroz L puta T0. Dakle, minus i minus će da se skrate i dobit ću da je T0 jednako 2L delta IL kroz VOUT. Ok. Šta je sledeće? Sledeći korak je da nađemo kolika je perioda prekidanja. Ts je T0 plus T1. Što je jednako? Što je jednako? Aha, dobro. Izvučem 2L delta i L. I ostane mi 1 sa V in minus V out plus 1 sa V out. Što je jednako? 2L delta i L. 2L delta i L. Što množi? V out, tole će da bude V in minus V out, od ovoga će da mi ostane V out, a od ovoga V in minus V out, tako plus V in minus V out. V out i V out će da se skrate, odnosno vaše Ts je jednako 2L delta i L puta V in sa V out, V in minus V out. Ok. Da li se ovo dimenzijalno slaže? Nisam ga baš lepo uramio. Ja mislim da će dimenzijalno da se složi. Šta je L? L vam je induktivnost, odnosno Weber, volt sekund po amperu. Delta i L su amperi. Ovde imam napon sa napon napon, dakle 1 kroz volt. Volt i volt se skrate, amper i amper se skrate, dobijem sekunde, dakle ima šanse da bude tačno. Sledeća stvar je, a kolika je frekvencija prekidanja? Fs je jednako, recipročna vrednost Ts-a, dakle to je 1 sa Ts, što je jednako? To će biti 1 sa 2L delta i L. Dakle, vama frekvencija prekidanja direktno zavisi, odnosno obrnuto zavisi od L. Zavisi od L. I ovde će biti V out, V in minus V out, kroz V in. Ok. Kako radi konvertor? Konvertor radi tako što pravite da je V out konstantno. Dakle, to mi je cilj da bude konstantno ili manje više konstantno. Ako ne možete da obezbedite da je V out konstantno, nemojte pravite konvertor. Džaba posao. Dakle, smatrate da je konstantno, da ćete da budete uspešni u tome. Kako to postižete? Upravo regulacijom koju smo sada pričali. Ali VIN može da se menja. Promene VIN-a utiču na promene prekidačke frekvencije. I to zna da bude problem.
Ali taj problem ćemo da rešavamo na sledećem času. Pauza.